Nemačka razvojna saradnja već dugi niz godina sarađuje i sa lokalnim samoupravama i sa javnim komunalnim preduzećima u Srbiji i u regionu. Ono što je nama naročito važno jeste da čak i u ovim uslovima, u cilju suzbijanja pandemije, želimo da preduzeća koje aktivno sa nama rade na unapređenju njihove efikasnosti podržimo u prvom redu u smislu u određenom broju paketa koje zaštitne opreme i dezinfekcionih sredstava koje će im značiti u ovom momentu, naročito kada je likvidnost smanjena i kada je naplata komunalnim preduzećima na lokalnom nivou manja. Ali takođe i u cilju podizanja njihovih kapaciteta za reagovanje u vanrednim situacijama kroz izradu planova, online obuke i taj neki prelazak na što više na online poslovanje koje je naročito važno kada su u pitanju vanredne situacije. Danas ćemo podeliti pakete za 11 preduzeća sa kojima aktivno radimo na jačanju kapaciteta za upravljanje imovinom vodovodnih preduzeća. To su Kragujevac, Zaječar, Sokobanja, Kragujevac, Loznica, Sokobanja, Zaječar, Kladovo, Donji Milanovac, Aleksandrovac, Ada, Topola, Nova Varoš i Crna Trava.